Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Takozvana Islamska država preuzela je odgovornost za napad u noćnom klubu u Istanbulu tokom novogodišnje noći kada je 39 osoba izgubilo život, a 69 ranjeno. Skoro dve trećine poginuli su strani državljani, objavila je turska novinska agencija Anadolia. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija najoštrije je osudio napad u noćnom klubu u Istanbulu, nazivajući ga gnusnim i varvarskim terorističkim napadom. Savet bezbednosti je uputio saučešće porodicama žrtava. Evropska unija podržava srpske vlasti i odaje im priznanje za teške napore u rešavanju izbegličke krize, a Evropska unija će Srbiji pružiti i dodatnu pomoć za zbrinjavanje izbeglica, izjavio agenciji Beta evropski komesar za humanitarnu pomoć Hristo Stilianidis. Dodao je da je nedavno ministru Aleksandru Vulinu najavio novi 6 miliona evra humanitarne pomoći Evropske unije, čime će, po njegovim rečima, evropska samohumanitarna potpora Srbiji za izbeglice dostići 16 miliona evra. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je za RTS da je poskupljenje putarine za 10% bilo neophodno, kao i da će se taj novac ulagati u izgradnju, povećanje kvaliteta i bezbednosti puteva. Vlada Srbije će u 2017. godini u infrastrukturu uložiti 977,7 miliona evra u poslove na kojima će raditi domaće firme, dodala je Mihajlović. Najavila je do kraja godine završetak koridora 10, kao i izgradnju autoputa od Obrenovca do Preljine. Govoreći o planovima za železnicu, ministarka kaže da je cilj reformisanje železnice. Ono što je važno je da počinju radovi na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta. Ističe i da je promenjen način održavanja puteva u Srbiji i da će 4000 km puteva biti održavano isključivo i samo raspisivanjem javnih poziva i tendera i da je to ogroman posao koji se nudi domaćim kompanijama. Kada je reč o novom zakonu o katastru, kojim je predviđen upis nepokretnosti za 24 sata, ministarka očekuje da se taj zakon u skupštinskoj raspravi nađe krajem januara ili početkom februara. Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež izjavio je da novi zakon o komorama, obavezno članstvo i jedinstveni komorski sistem privredi donosi pre svega veći uticaj na kreiranje regulatornog okvira i privrednog ambijenta, u čemu će značajnu ulogu imati regionalni parlament i privrednika. Jedinstveni komorski sistem startovao je od 1. januara. Svaki privrednik u buduće će moći da bude biran i da bira članove regionalnih parlamenata, koji će učestvovati u zakonodavnom procesu, predlagati donošenje novih ili izmene postojećih propisa. Privredna komora Srbije će zastupati usaglašeni stav cele privrede. Biće organizacija svih privrednika i preduzetnika, a ne klub velikih ni malih jedne ili druge industrije, rekao je Čadež u intervjuu Tanjugu. Suština rada komore je, kako naglašava, zaštita interesa privrede. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje je nešto manje od 700.000 nezaposlenih, što je za oko 3,5% manje nego u istom periodu prošle godine, izjavio je danas direktor te službe Zoran Martinović. Martinović je rekao da se nalazimo u periodu pozitivnih kretanja na tržištu rada, ali i upozorio da je potrebno održati taj trend. Takođe je dodao da će biti izazova, da se očekuje priliv stranih investicija, da se izvoz nastavi ovim tempom, kao i da se privredni rast poveća u odnosu na planiranih 3%. To će sve doneti povećano zapošljavanje ili bar održivost postojećih radnih mesta, kazao je Martinović za RTS. Sutra i za Božić u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 do 15 časova, a u ambulanti opšte medicine u Starim Banovcima u vremenu od 9 do 13 časova. Sutra je takođe i na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi i Novoj organizovano dežurstvo u vremenu od 9 do 15 časova, 7. januara samo u Staroj Pazovi u vremenu od 9 do 15 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. Služba hemodijalize radi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote. Javno-komunalno preduzeće Čistoća sutra neće odnositi smeće sa teritorije Staropazovačke opštine. Po redovnom rasporedu jedino će se prazniti mali i podzemni kontejneri. Dežuraće zimska i pogrebna služba, a 7. januara neće se obavljati sahrane.
Sutra će u Staroj Pazovi u pozorišnoj sali biti premijerno prikazan film Santa Maria della Salute sa početkom u 18 časova kao i sa još jednom projekcijom u 20 časova i 30 minuta. Premijeri u Staroj Pazovi prisustvovaće glavni akteri filma Vojin Ćetković i Aleksandar Đurica. Ovaj film biće prikazan i 4. januara u Novoj Pazovi u Kulturno-poslovnom centru, također sa dve projekcije u 18 časova i 20 časova i 30 minuta, a u istim terminima 5. januara u Domu kulture u Starim Banovcima. Sutra će vrijeme biti oblačno i hladnije sa snijegom. Krajem dana i tokom noći očekuje se prestanak padavina i razvedravanje. Minimalna temperatura -3, najviša dnevna 2 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.